Amen. Avantura počinje. Imamo problem, 23 stepena severno, 15 stepeni južno i jugozapadno. Vidim, izgleda prilično veliko. Nije je čovek napravio. Prilično veliko parče imovine. Siguran sam da će se razbiti u atmosferi, to se uvek desi. Stavit ću je u mrežu za svaki slučaj. Obezbeđenje mora da zna. Šta je to? Jesi li video? Prekidamo program najnovijom vešću. Veliki deo asteroida srušio se blizu Encinos Krika u Novom Meksiku, pri čemu se stvorio krater prečnika 1 kilometar. Srećom, niko nije povređen. Naučnici koji proučavaju asteroid zaključili su da potiče iz oblaka asteroida u dalekom svemiru. Najbliža zvezda koja postoji u našim mapama je M78. M78... Dame i gospodo, zadivljujuće akrobacije letećih anđela. Tako je, zadržat ćemo ovu informaciju. Ovo je kapetan Chuck Gavin, pukovnica Beto Bryan i pravi nebeski vrag, pukovnik Scott Masterson. Vrlo lepo. Kao uvek. Šta si mislila? Evo ih, narode, dinamični trio. Volim ovaj posao. A sada, dame i gospodo, leteći anđeli, jedan od najopasnijih manevara.
Trostruki navoj. Gledajte pažljivo. Društvo, jeste li spremni za trostruki? Ja sam uvek spreman. Istina? Izbacite dim. Hajde da im pokažemo šta ove letilice stvarno mogu. Kontrolu! Bože, rušit ćemo se! Bili su najbolji. Scotте? Jeste li dobro? Čudo da smo preživeli. Žao mi je, ali ne verujem u čuda. Kako ste se spustili ako se niste katapultirali? Mora da postoji logično objašnjenje. Slažem se, ali mi se ne sećamo. I mi smo zbunjeni isto kao i vi, generale. Volili bismo sve da vam ispričamo, ali... Prvo neko treba nama da objasni. To nije dovoljno dobro. Dok ne nađemo odgovore, više nećete leteti. Nećemo leteti! Vi to ozbiljno? Ta je sa letećim anđelima. Anđeli privremeno neće raditi. Ne shvatam zašto. Ovo nije fair! Vraz bi me pojeo živo kada bih vam dozvolio da letite kao da se ništa nije desilo. Ne brinite, ako sve bude u redu, uskoro ćete ponovo leteti. Šta ćemo do tada da radimo? Idite na odmor. Slobodni ste dok ne završimo istragu. Ali generale, ne, moja odluka je konačna. Verujte mi, tako je najbolje. Nema svrhe duriti se. Možda ću da odem kući da vidim roditelje. Ja ću da nađem plažu sa mnogo devojaka. Gospodine Mansteson je telegraf za vas. Hvala. Nacionalni golf klub Georgija, 18. rupa, 10 ujutro. Nađimo se da porazgovaramo o vašoj nezgodi. Šta ovo znači? Bolje da proverim.
Vidi ko je tu. Trebalo je da znam da ću vas da nađem ovde. I ti si dobio telegram. Da. Šta je ovo? Nadao sam se da ćeš ti znati. Dobro bi bilo da neko zna odgovor. Izvinite, hoćete da igrate? Ne, mi ne igramo. Ne, samo... Čekate nekoga? Da, kako znate? Zato što mene čekate. Vas. Izvinjavam se ako ste očekivali nekoga uzbudljivijeg. Ko ste vi? Dozvolite mi da vam se predstavim, ja sam Walter Freeman, baš tovan kluba. Drago nam je, Valtere. Zašto ste nas pozvali? Šta znate o našoj nesreći? Sve ću objasniti, samo se malo strpite. Dođite, Kuda idemo? verujte mi. Vežbat ćemo ubacivanje? Ne baš. Šta se dešava? Nema potrebe da paničite, samo se opustite. Gde idemo? Vrlo brzo ću vam odgovoriti na sva pitanja. O, za Boga. Ovo je neverovatno. Izgleda kao na filmu. Kakvo je ovo mesto? Je li ovo neka vojna baza? Ne sviđa mi se sve ovo. Još uvijek se ničega ne sećate. Čega da se setimo? Druže, hajde skrati i reci nam sve. Pogledajte ekran, slušajte i razmislite, vi niste ono što mislite da jeste. Od nesreće delite svoja tela sa bićima sa planete Ultare. O čemu to govorite? Dosta više, idemo. Čekaj, pustite ga da govori. Pogledajte ekran, mala planeta iz sistema M78 se samo uništila, a rasa čudovišta Sorkin se raspršila po univerzumu. Nekoliko čudovišta se spustilo na zemlju, a Ultra Team je poslat da zaštiti zemlju od Sorkina. Stigli su baš kada ste vi doživjeli nesreću. Spasli su vam živote tako što su se spojili u vašim telima. Ovaj je lud. Ovo ne može da bude istina. Činjenica što ste živi je dovoljan dokaz. Važno je da se setite. Planeta je u opasnosti, a samo vi možete da je spasite. Pričajte nam i o tom Ultra Teamu. To su veliki junaci. Kad ste u opasnosti, oni će se pojaviti. Tačnije rečeno, vas troje i Ultra Team ste jedno isto. Stvarno? Poslati smo da spasimo zemlju. Ultraman? Setit ćete se svega, vidjet ćete. Dobro idu, zar ne? Nisu loše. Nisu loši, šališ se. Hajde da vidimo šta sve mogu. Smiri se, momčino, nismo došli da se zavitlavamo. Treba da odemo u istražni štab. Niko nije rekao da usput ne možemo da se zabavimo. Vidimo se posle. Odo! Momci će uvek biti neozbiljni, zar ne čak? Ako ti tako kažeš, Bet, vidimo se dole.
Naćete me brže nego što mislite. Bilo je zabavno dok je trajalo. Približavamo se koordinatama koje nam je komandant dao. U redu, prebacite se na autopilota. Razumem ako ti tako kažeš, Charlese. Druškane, sada si ti glavni, da vidim gde ćeš nas odvesti. Kakva vožnja! Vau, pogledajte tamo dole. Jer se to samo meni čini ili ćemo udariti Abrahama Lincolna u nos? Prekini program, preuzmi manuelne komande. Ne može, ne reaguje. I ovde! Gde je odbor za doček? Uvek sam se pitao kako je u Lincolnovoj glavi. Dušo, stigli smo! Izgleda da imamo društvo. Veliko društvo. Pozdrav i tebi, Mališa! Ja sam korisnoid model ZQ-14582. Prava na usluzi. Imaš si ti ovde veliku braću. Braćo? Zar ne treba da vas je troje? A, eto. Evo ih stižu. Samo nisi ostavio neutralizator elektrona uključen celu noć. Ja, ti si ga poslednji koristio. Ja, nisam. Tvoja šifra je poslednja uneta kompjuter, nemoj da mi govoriš. Pobedni roboti NF-842 i BA-666 javili se za dužnost. Voljno, momci. Walter je rekao da ćete nas upoznati sa opremom koju ćemo koristiti u misiji. Model ZQ, kornisnoid. Ja sam ekspert za sisteme za navođenje i transport. NF-842 znam borbene. Nije baš ja BA-666. Najbolje znam sisteme naoružanja. Šta? Svaki MF-842 zna više o laserima od BA-666. Ne znaš što pričaš. Hej, dosta! To, ZQ, MF i BA ćemo da ukinemo. Od sada ćemo tebe zvati Samson, a tebe Felix. A ja? Da vidim. Tvoje ime će biti... Pristaje mu Andy. Andy, sviđa mi se, hvala. To smo sredili. Hajde da se vratimo na posao.
mislite da možemo da spasimo ovu planetu? Ili ćemo je spasiti, ili ćemo umreti pokušavajući. Zato nam je data druga šansa. Mi smo jedina nada koju Zemlja ima. Uostalom, mi više nismo mi. Mi smo ultra snage. Rekao sam ti da će ovdje negdje da padne. A ja sam tebi rekao da će da nestane. Da nestane. Vidi, bolje da nekome kažemo za ovo. Bolje da bežimo! Alarm! Napad Sokina! Idemo. Čudovište je prvi put viđeno u Luizijani, ali se kreće, izgleda da ide u New Orleans i ruši sve na putu. Izgleda da će ovo biti naše vatreno krštenje. Vatreno? Pogledaj koliko je! Idemo. Neće se smanjiti. Jesi li siguran da ovo nije posao za botaničara? Hajde da potkrećem ovu kućnu biljčicu visokom energijom. Pogledajmo ruku. Ne mogu da verujem, ponovo raste. Ovo je bilo blizu. Ovo će potrajati duže nego što smo mislili. Hvala Bogu, te ih nema više. Gde ste to našli? Opecali smo ga u Bodego zalivu. Palo je pravo sa neba. To je deo onog asteroida o kome su pričali na vestima. To i mi mislimo. A šta radi?
Kako to misliš? Idem u San Francisco? Roboti ti čuvaju leđa. Betty i ja ćemo da sredimo ovoga. Ma divno, nema problema. Samo tako možemo. Kreni, sredit ćemo ovoga za tren. U redu, kad tako kažeš. Srećno. Ostali smo samo ti i ja, Bet. Baš sam srećna. Idemo. Treba mi minut da podesim kurs. Ja idem, stignite me što pre. Požuri, Andy, gospodar će biti mrtav dok mi stignemo. Ili smrvljen. Andy, možemo li brže? Još malo pa sam gotov. O ne, Bet je u opasnosti. Pažljivo. Znači, hoćeš grubu igru? Divno, sada moram kući peške. Baš divno. Pomoć, ne mogu da pucam.
više vremena. Moramo da ga uništimo. Čak, da li me čuješ? Da, Andy. Ne zaboravi da li ste biljka, možda možeš. To. To je biljka, slana voda će je ubiti. Bravo. Tako je. Uspjela si. Još je živo. Skut ima problem. Možemo li nešto da uradimo? Imam ideju. Ko? Ja? Pa da. Nema veze, nego ko je onaj momak u crvenom? Gde je otišao?
Slušajte, ja... Šta se ovde dešava? Šta se desilo? Ko pita? Ja sam doktorka Susan Rand. Ovo su moji saradnici iz Fondacije za istraživanje vanzemaljaca. Zdravo, doktorka. Ja sam Scott. Jesi li ti jedan od ljudi koji su uništili vanzemaljca? Da. Ko te ovlasti da uzmeš stvari u svoje ruke? Shvataš li da si nam unazadio istraživanje života vanzemaljaca? Učinilo mi se u tom trenutku da radim ispravnu stvar. Misliš da je ovo smešno? Prelepa si kad si ljuta. Stigao mi je prevoz. Izvinjavam se. Voleo bih da ostanem i časkam, ali... Čekaj malo, nećeš se tako lako izvući. Čućemo se mi još. Divno. Javi se, možemo na ručak. Reći ću predsjedniku za tebe. Odlično. Reci mu da ga ultra snage pozdravljaju. Doktor Rand, upravo nam je stigla vest. Vanzemaljac je uništen u New Orleansu. Šta? Ko? Mislim da su odgovorni za to deo iste grupe. Ultra snage. Vidjet ćemo još. Oba stvorenja su uništena bez gubitka ljudskih života. Ako nas ona čudna stvorenja još jednom napadnu, možemo samo da se nadamo da je ovaj misteriozni tim heroja tu. Odlično! Hvala na pomoći. Zadovoljstvo je naše. U vezi sa tim, dr. Susan Rand iz Fondacije za istraživanje vanzemaljaca. Hej! Nju sam upoznao! Razgovarala sam sa predsjednikom i rekla mu da uhvati i zatvori te međunarodne kriminalce koji su uzeli pravdu u svoje ruke. Oni moraju da se zaustave. Mora da si ostavio divan utisak. Nabavite majice sa natpisom Ultra snaga ovde. Volim Ultra snage u svim veličinama i bojama. Hvala, hoćeš majicu? Divno bi ti stojala. Ne, hvala. Kako hoćeš, ko je sledeći? Nabavite majicu sa natpisom Ultra snage. Zdravo, doktorka. Ti? Divno izgledaš. Super ti odelo. Možemo da razgovaramo? Ne možemo. Zvaću policiju. Doktorka, čekaj! Pusti me! Molim te, moraš da me saslušaš. Pa? Super, idemo! Kažem ti, nismo imali izbora, morali smo da se borimo. Ali jeste li bar probali da komunicirate sa njima? Slušaj, kada nešto veličine sekvoje podigne zgradu i baci je na tebe, neći stati da pita za ženu i decu. Ali, zar ne želiš da uspostaviš kontakt sa bićima sa drugih planeta? Da, naravno. Samo pomisli, naša fondacija godinama radi, prikuplja podatke, izračunava verovatnoće. I posle svega, kada smo imali šansu da stupimo u kontakt sa vanzemaljcima, došli smo. Došli smo mi. I smakli ga. Ali Susan, veruj mi, da je bio neki drugi način. Znam. Čudno. Ali sada kada sam te upoznala,
Verujem da si radio ono što si mislio da je ispravno. U redu je. I ti si radila ono što si mislila da je ispravno. Hoćeš li nešto da mi obećaš? Ako mogu. Sledeći put, probaj prvo da razgovaraš, pa onda da se biješ. Probat ću. Tek posle ručka moraš nazad u kancelariju, jeli? Da. Prokletstvo. Moj biper. Moram da se vratim u kancelariju. Hoćeš sa mnom? Naravno. Čekaj malo. Šta radi ovaj ubica ovde? Beži bre, bradavičavi. U redu je, sa mnom je. Možemo da mu verujemo. Kako da ne? Šta imamo? Našli su još jednog u Juti. Moram da idem. Skote! Ne zaboravi šta sam te zamolila. Daću sve od sebe. Primećen je pre sat vremena blizu skijaškog centra. Guverner Jute je već pozvao nacionalnu gardu. Ovde Scott, našli su još jednog. Gde si? U Njujorku. Nemamo vremena, odmah se vrati. Nemamo vremena da ga čekamo. Naći ćemo se u tački 017. Paži, krećem. Na aerodrom, daj gas! Slušajte, samo kažem da budemo otvoreni. Suzan je rekla... Sada je Suzan. Brz igrač, nema šta. Pa, obećao sam joj... Baš me briga šta si joj obećao. Ako je tamo vanzemaljac koji ugrožava ljudske živote, uradit ću sve što moram da ga zaustavim. A Suzan, možeš da kažeš... Dole nema nikakvih problema. Spremite se da pucate. Me jedinice neka se pripreme na paljbu. Šta je ovo? Neko dolazi, pukovniče. Stanite! Čekajte! Pukovniče, ne pucajte! Ovo je zabranjena zona. Sklonite je odavde. Molim vas, ne pucajte! Pucajte! Ne! Izgleda da ovoga puta imamo pomoć. Da, Ajde da siđemo da im pomognemo. Pukovniče, gledajte, ultra snage. Između nas i njih. To čudovište je gotovo. Obećao si! Znao sam. ej, ni ne pokušava da se bori. Izgleda predloženo. Mrzim da priznam, ali mislim da je Scott bio u pravu. Pitanje je, šta ćemo sada? Pripremite se da pucate. Pripremamo se.
Pogledajte dole. Ali! Pazi! Ovaj momak će da sredi glodoguštara. Spasit će ga. Andy, da li me čuješ? Jasno i glasno. Proveri u kompjuteru da li ima neka bezbedna planeta da ga udomi. Šta to radi? Scott, održao si obećanje. Doktore Watkins, Da? javili su radijom, ima još jedan deo asteroida u Novom Meksiku. Pukovniče, nisu u dometu! Scott, Susan, hoću da ti kažem da mi je žao, ali imam vest koja će te raspoložiti. Jeste li smislili gde ćemo ga? Na jedno divno mesto. Stvarno je lepo. Nema neprijatelja. Ima mnogo hrane. Malo je previsoko. Planeta mi je danas lepa planeta, ali u njegovoj galaksiji. Jedini problem je što je malo daleko. Ne brini, svemirski balon će ga štititi. Jesi li dobio lokaciju, Scotте? Bogom, druškane, uživaj u svom novom domu. Pojačaj. Ništa, možda je obična stena. Grežite, doktore. Postoji bioenergetska reakcija, je li tako, Susan? Susan?
Da, Mark. Kada bi prestala da tuguješ zbog ultra snaga, možda bismo nešto i završili. Ne budi tužna, draga moja. Scott je poginuo pomažući. Doktore Firby, gledajte! To je asteroid! Šta je to? Mislim da ćemo da saznamo. Baš je slatko. Brzo, u odeljenje za testiranje. Danas imamo tužnu vest. Dramatična saga o ultrasnagama došla je do posljednjeg poglavlja. Poslednjeg poglavlja? Izgleda da su heroji postali ljubitelji čudovišta i da su se okrenuli protiv nacionalne garde. Stali su nam na put, pa smo ih uništili. Misle da smo mrtvi. Neka misle, izbeći ćemo tako dosadne naučnike. U sljedećoj priči dr. Susan Rand iz Njujorške fondacije za istraživanje vanzemaljaca odbila je da komentariše o tajnoj isporuci u njenu laboratoriju. Susan! Izvori veruju da je deo istog asteroida koje je doveo 3 vanzemaljca na naše obale. Možda imamo još jednog Sorkina. Idemo! Idemo, tek smo stigli! Rekli ste da ohladimo motore. Rekli ste da smo završili za danas. Pogledajte sami. Uradili smo sve testove koje znamo. Ako nam rezultati ništa ne kažu. Probat ćemo nešto drugo. Mislim da je bolje da probamo da komuniciramo nego da radimo sve ove testove. Možemo da probamo moj neurointerfrazer. Prodire u nekih životinja. Nažalost, ostaju paralizovani. Prestanite! Zar ne vidite da je to beba i da je uplašena? Suzan, ne mislim... Onda i ne govori. Izlazite odavde, obojica. Suzan, ja... Mark! Valjda, vidimo se kasnije. Je li tako bolje? Ono zna. Na nekom nivou me je razumelo. Susan. Susan. Zaboga, moraju ovo da vide. Imam čitanje o čudovištu. Šta? Šta ne bilo? Raste. Probalo je da kaže Susan. Razumelo me je. Šta je to? Bebo, ja sam Susan. Samo hoćemo da... Našla sam ga, blizu je centra za istraživanje. Stižemo za manje od 2 minuta. Nadam se da nismo zakasnili. Ovo su vanredne vesti. Čudovište se kreće 5. avenijom. Evakuišite oblast. Izveštavaju nas da čudovište raste dok se kreće. Sklonite se sa ulica. Idite u najbliže sklonište.
gradu su blokirani. Svi pokušaj da napustite Manhattan povećat će opasnost. Molimo vas, ostanite mirni. Čudovište je uništilo transformatore struje gradskog saobraćaja. Hiljade ljudi je ostalo u metrou i vozovima. Ovo je najstrašniji napad vanzemaljskih čudovišta. Okupljaju se nacionalna garda, vojska, mornarica, avioni. Ja sam za sve kriva. Suzan, jesi li dobro? Znam kako ćemo da zaustavimo stvorenje. Probat ćemo tvoj neurointerfejzer. Šališ se? To nam je jedina šansa. Bez ultrasnaga prepušteni smo sami sebi. Suzan, ne mogu to da ti dozvolim. Suviše je opasno. To je samoubistvo. Sklonite se. Po moje proceni stvorenje se udvostručuje na 90 minuta. Rastu nema kraja. Za par dana će biti veće od ove planete. Ultra snage, zbog toga smo ovde. Nadam se da je Suzan dobro. Živi su! Jeste li videli ovo? Biće teže nego što smo mislili. Nema svrhe, moramo da probamo neki drugi pristup. Napadnimo lasere. Dobra ideja, Andy. Zamajavaj ga. Reda, gospodine! Sad je naš red. Spremni smo. Suzan! Šta to radi?
se bijem. Ti kukavica. Čudovište se teleportovalo. Moramo nešto da uradimo, osnovit će. Brzo, dajte mi energije. Moramo da požurimo sunce zalazi. Moramo da ih pomerimo u višu orbitu. Scott, jesi li dobro? Ultrasnage, ukrcajte se. Šta ćete sa njim? Nemamo vremena da vam objašnjavam, doktorant. Ovo je opasno, ali objasnit ću vam sve u brodu. Nadam se da nismo zakasnili. Neurointerfrezer radi. Šta čekamo? Sredimo čudovište! Interfrezer je aparat koji smo neutralizovali moždane talase kada je stvorenje bilo u laboratoriju. Pojačavanjem impulsa mogli smo da parališemo stvorenje, ali budite pažljivi, aparat može da ima i druge efekte.
otvoriš čudovište. Ne mrda se. Pucaj odmah! Uhvatili su ga! Spasili ste zemlju! Ne bismo mogli bez tvoje pomoći. Idemo u štab ultra snaga da damo izveštaj komandantu. Hoćemo li te ponovo videti, Scott? Ko ti? Zašto si ignorisao Susan? Da, mislila sam da ti je draga. Šta će se desiti sa nama? Uradili ste odličan posao, treba da ste ponosni na sebe. Hvala, gospodine. Šta će sada da bude? Kako to mislite? Hoćemo li se vratiti na M78 sada kada je misija završena? I šta je sa našim telima? Ne želim da vas razočaram, ali nije sigurno da vanzemaljci više nikada neće napasti zemlju. Onda možemo da ostanemo? Pomoć je dobro došla. Ko je glavni ovde? Kakav je ovo haos? Scotty! Mislila sam da te nikada više neću videti.
Sada možemo da dopremo do zvezda.